političku školu da bi intervjuju iz zemlje. Ne, ne. Pa profesor. Ja mislim da ne može da bude. Ne može da bude. Zamjenik ministra za pravne poslove Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Ja sam dugo razmišljao šta da vam kažem. Vaša domaćin profesorica i gospodin Vranjeva su vam rekli ovako pošteno. Do duše, ja sam ne slažen s Vranjevićem. Nemojte li sva šta traže, jer će bolju reč. I nisam je našao. Vi se ne takmičite. Nije fraza, vi ste...